zahvalim konzulatu iz Niša i lokalnoj samoupravi koji su nam pomogli da otvorimo informativni centar. Centar će imati ulogu, čuli ste od njih, da se bavi kulturom, a ja bih još rekao da pojačamo svest naših sugrađana, odnosno naših Bugara, da se uključe aktivno u rad lokalne samouprave, da mogu aktivno da učestvuju u svemu, da znači se ne ustručavaju, da se izjasne sutra da su oni Bugari, da mogu slobodno kao što drugi mogu da se izjašnjavaju, mogu i oni, i da imaju sva ista prava koja su i do sada imala, jer ja živim 50 godina u ovom gradu, ja nikada nisam imao problema sa nikim. I zahvalio bih se svima i hvala vam.